ko dakle nakon promjene statusa došlo do određenih kadrovskih pomeranja, dakle u smislu da je smanjen broj zaposlenih. Moje mišljenje na osnovu onoga, evo koliko sam, da kažem, ih stotine dana ovde, obično se neki prvi presek pravi posle 100 dana, mislim da je kadrovski ovo ono što je dovoljno. Na kraju krajeva to je ovaj broj radnika koji je trenutno ovde, jeste i definisan u onoj odluci o maksimalnom broju, tako da mi s te strane tu odluku poštujemo i mislim da, ponavljam, kažem, da je ovaj broj ono što je trenutno optimalno za naše preduzeće. Sad, deo odgovornosti ste vi preuzeli kada ste došli, pre toga je bio vaš prethodnik, tako da ćemo tako i razmišljati kad vas ovo budem pitao. Vodovod, moram da kažem, je ostvario prihod od 27 miliona u prošloj godini. Jedan deo po zakonu ide gradu i tako dalje. Kakva je finansijska situacija kod vas na kraju godine? Finansijska situacija je otprilike izbalansirana što se tiče prihoda i rashoda, dakle još uvek, naravno, s obzirom da je još uvek završni račun nije gotov, ali su otprilike ti neki parametri poznati, dakle bit će, da kažem, u balansu prihoda i rashoda, dakle neće biti ni velikog dobitka, ni velikog gubitka, otprilike ćemo biti... Ono što je važno, da nećete poslovati s gubitkom. Tako je, da, neće. To je najvažnije. E sad, ajmo da uđemo... Mislim da je ovo dovoljno što se tiče do sadašnjeg, koliko nešto postoji još dodatno. Rekli ste imate plansku službu koja još radi ovde, ima li posla za sve u onom smislu ili možete još da akumulirate? Pa s obzirom da je ovo sve, dakle, cijelo to poslovanje... Evo malo da vas reklamiramo. Cijelo ovo poslovanje, kažem, neka novina, verovatno ima neke rezerve, možda i mi nismo još uvijek sami svjesni nekih rezervi koje imamo. Kažem, ova prva godina je bila, eto, na neki način možda i eksperimentalna, vidjet ćemo i otprilike ćemo neke aktivnosti, kao što sam malo preko i ono što se tiče nabavki, neke aktivnosti ćemo smiravati ka tome da pokušamo da i neke rezerve koje verovatno svude postoje, pa i kod nas da izvučemo i da ih jednostavno ponudimo.